Hvala puno. Pošto smo negde na sredini, ja i ceo bend smo odlučili da predstavimo jednog momka. Mi smo ponosni što on peva ovu pesmu. On se zove Todor. To je naša lutka, 12 godina momak. Izbacili ga dok sam ja bio u Australiji, nisam mogao sa žirijem da vidim šta se to dešava. Ali on definitivno ima moć. Znači, izvoli Todore, razbijemo sve ovde. Hvala. Последнюю пару.
naše gore list, Todor, poljubite pićem, ali još si malo. Veliki pozdrav za Todora, samo cepa.